dan kasnije. Rekao, daj bi ga primili. To, s obzirom da mi nije drugar, ne bi ga primili. To je normalno danas da se radi. A sad u 3 godine ne smijemo ne znam koga da radi, nego isključivo prijatelje. A našto tebi angažali se na posao? I našto tebi on lično? Sjela nekog seljaka. Zašto ne seljaka? Zašto je stao teško s glavu. Tu se nešto buni, non stop. Gavrilo, ti si bez teksta. Pa ja sam šokiran totalno, znači, ja ne mogu da verujem šta je stvarno. Što ne možemo da verujem? Šta bi teo zaposlio nekoga ko ti tako 2 meseca da ti odeš posla? Ne, bi zaposlili prijatelja. Ti taj prijatelj isto ga baš briga i da ode i da ga baš da je nezainteresovan za posao. Ko kaže da je nezainteresovan za posao? Ti si nezainteresovan za posao. Da, jesam, ne znači da je moj prijatelj. Što ti toliko vrća, mislim, da ako radite sa prijateljima nego se ljudima kao što si ti. Ja sam završio, a kakav je on je studirao? Rini, Nataša, kakav je on? Mnogo je frustriran, mnogo je negativan. Što je negativan, nego ovo su katastrofa. Ok, kapiram na državnom ti fakultetu, patite se, mučite se, a što nije krivije. Mislim da će to sve... Tvoji roditelji nisu radili nešto, pa ti da imaš. Da. Moji roditelji su radili dosta, ali Čini ti znaš šta radili? Onda nemaš para ako su ti radili roditelji. Pa nisu bili u poziciji da steknu velike sume novca. Ja ne znam šta su vaši roditelji, da su krali, da su šta radili.